Dobar dan. Evo nas. Dobar dan, jesi ti paparac, nisi? Lep je dan, krenuli smo u šetnju. Da te obavestim da sam živ i zdrav ipak. Ali brada ne pušta samo ovde 14. gimnazije, pa devojaka ima puno. Plaši se žena, prema dobro, mirno spavite. Ali redovne kontrole zdravstvene su potrebne za sve ljude, pa i za mene ovim godinama. Slobodno je pratiti, srce radi ko doksa. Doksa, zapamtite doksa. Zapamti, jako Federer. Znači srce je dobro. Dobro je srce, sine, dobro je srce. Samo sve je dobro, ne samo srce, sve je dobro, da se razumemo. Nemoj da mi spuštaš nivo među mladim ženama. Ćao. Ćao, pile, ćao.